Nas zadatak sa zlatom, sa probnog prijemnog, neko će reći da već ima taj zadatak urađen, ne radi se o tome, radi se o načinu razmišljanja, o pristupu problemu, kada nešto ne razumemo, kako da rešimo, tako da moj fokus je na tome. Zlatar je naručio 5 grama zlata i 20 grama, neću dalje da čitam. Pre toga, važno je uživljavanje. Uživi se, ti si zlatar i zoveš, dobar dan, želim da naručim zlato. Malo mi je nezgodno, isto vreme držim i telefon i snimam i sve, ali praštajte i na rukopisu i na ostalom, nezgodno je sve odjednom. Suštinu hvatite. Dobar dan, treba mi zlata, koliko ćete 5 grama, i srebra, koliko ćete srebra, 20 grama, koliko treba da platim, treba da platimo, pa 9540, koliko, što toliko, da vidim što piše na fiskalnom. Na fiskalnom piše da je plaćeno 5 puta pa cena grama, plus za srebro je plaćeno 20 puta pa cena 1 grama srebra i to je zlataru ukupno 9540, pa je dobro i vi iskeširate. Nakon nekoliko dana ponovo zovete, dobar dan, sada mi treba 4 grama zlata, opet po toj nekoj ceni, i još mi treba 25 grama srebra po toj nekoj ceni, koliko treba da platim, kažu 8100. Sad potrebno malo znanje gradiva da primetite da je ovo sistem, imate 1, 2, 2 jednačine sa 2 nepoznate. Kako ih rešavamo? Pa sistemi jednačina se rešavaju po principu, a šta je dozvoljeno? Pa kaže dozvoljeno je sabrati 2 jednačine, odnosno dodati jednu jednačinu na drugu. Dobro, sad šta je bilo kad bi ja to uradila? Ovdje imam 5x i 4x, 9x, ovdje bi imala 45y, ponovo imam 2 nepoznate, ne sviđa se to meni. A šta je još dozvoljeno? Kaže pa sme cijela jedna jednačina ili da se množi sa nekim brojem ili da se deli sa nekim brojem. Pa recimo kod ove prve vidim da ova sva 3 su deljiva sa 5. Što da radim sa velikim brojevima, skratim sa 5, dobijem x plus 4y. Ova crta kad napišem i ovako, to znači cijela jednačina, svaki od njih se deli sa 5. Znači kako izgleda sad prva jednačina? X plus 4y je, da vidimo ovih 9540, kada podelimo sa 5 koliko je, 1 puta 5 je 5, 45 sa 5 je 9, ne ostane ništa, spustim 4. Čim spustite nešto, opasna caka, morate nešto i napisati, i onda kad spustim 0, to je 8. Tako da rezultat je 1908. Druga jednačina, pa dobro je, ne vidim ništa šta mogu da skratim, ne znam šta ću s njom, pa je samo prepišem, mislit ću o tome kasnije. Dobro. Znači rekli ste smemo da sabiramo, kad bi meni sabiranje odgovaralo? Recimo, kad bi sabrala pa da neko nestane, recimo minus 2x i plus 2x saberem i njega nema. Dobro, a smem da množim. Zato ćemo ovu prvu, biram, da je množim sa minus 4. Zašto? Taj minus 4 kad dođe ovde, ovde će biti minus 4x plus 4x, x nestao. Ajmo to da uradimo. Još nešto. Opet svakog nemojte zaboraviti ni ovog posljednjeg. Tako da prva jednačina kako izgleda? Minus 4x minus 16y jednako je minus, napravit ću pauzu, neću napraviti pauzu, pardon, ajde, uradit ćemo još malo, pa ćemo onda pauzu kad dođe dosadni račun, ako vam bude trebalo vi tražite. 4 puta 8, 3, bi se sad gledate kako množi 4 puta 8, a dobro, ajde. 4 puta 8, 32, 2, a 3, 4 puta 9, 36, a 3, i 4 su 7, to je minus 7632, ova druga je dobra, ne bi ja tu ništa dirala, plus 25y je 8100. Dobro, sad smemo da sabiramo, ovo nestane, 25y minus 16y je 9, proveriš sebe, 9 i 6 jeste 15, y, da vidimo koliko je 8100 minus 7632. 8 i 2 su 10, 0, 1 i 3 su 4, 6, 10, 0 i 6 su 7 i 4, 11, to je to. 4, 6, 8. Y je onda tih 4, 6, 8 podeljeno sa 9, što je koliko? 9 u 46 ide 5, 9 puta 5, 45, 18 podeljeno sa 9 je 2. Y je 52. Ubaciti u bilo koju, meni je recimo ova ovde, deluje mi najjednostavnije. X plus 4y je 1908, nadam se da se vidi. I ubacujem tu y, znači da x plus 4 puta po 52 je 1908. Pomnožite ova 2, ovo minus 100 i dobijete x, gotov zadatak.
ko voli da radi s parama posebno, ovo će mu biti super. Pozdrav, ekonomisti.